Kako se, šta me kuliraš, kaže Bixi. A, nisam vidio na Don't Disturb. Ljudi, Bixi je poslala glasove, da čujemo. Znači, za početak skini taj dres, molim te. Ne sviđa mi se, prvi vidi kao neke rezance na glavi, izgleda masno, kosa prljavo. Ne sviđa mi se, još ako si planirao ovako da se šatiraš, užas. A ti radiš usta, je. Daj, šta mi ti pričaš? Daj. Nema žena, ne, skini dres. E, sad čekaj sekund samo, da vidim da li imam još jedan Ronaldo dres da ga obučem odmah. Sad ću se obući dva dresa. Sad ću dva Ronaldo da obučem! Svi učiš nas da budemo Sigma. Sad ću još jedan dres Ronaldo. Evo, još jedan Ronaldo dres. Ona meni Ronaldo. Ne može meni Ronaldo niko da dira, bro. Uskoro meet up sa Ronaldo. Uskoro komentar stream sa Ronaldo. Eto. Nije ljudi, uskoro stvarno poznajem Ronaldo na utakmici Bosna. Kad igra Bosna i Švajcarska? Bosna i Portugal, kad igraju? Gledamo. Još jedan dres. Dres ovo. U oktobru, da. Ufurane za tebe. Evo ljudi, novi dres Ronaldo, brate. Što da skinem dres? Ne znam, ona i Bixi su se ljutila, ona i Vavano su se ljutila na mene što sam ja izašao u klub u Ronaldovom dresu, brate. A one izašle polugole. Primjer ti dajem. Znači, nemaš to, brate. Meni ne može niko da glumi, brate. Sam ja ufuran.